Tradicionalna 49. međunarodna biciklistička trka kroz Srbiju startovaće u ponedeljak 15. juna u Novom Sadu. Karavan će se nakon 7 etapa i 1100 km 20. juna zaustaviti na cilju u Kragujevcu. Prema najavama organizatora na ovogodišnjoj trci kroz Srbiju voziće 20 ekipa iz više evropskih zemalja. Trka se ove godine organizuje pod sloganom Biciklizam i turizam, a bit će obeležena i 70. godišnjica od njenog prvog izdanja. Prema rečima kapitena državnog tima Ivana Stevića, najzahtevnija etapa biće od Valjeva do Novog Pazara, jer na njoj ima nekoliko veoma teških uspona. Prognoze je teško dati zato što se zna da je sport, ne samo biciklizam, bilo koji sport, teško napraviti neku veliku prognozu, ali naravno mi startujemo ovu trku kao i svaku u nadi da pobedimo. Trenutna situacija u biciklizmu je zadovoljavajuća. Mislim da sastav A reprezentacije i B je na zavidnom nivou. Mi smo se upravo vratili sa priprema u obilazeći stazu. Zahvaljujem se Trci kroz Srbiju koja je u saradnji sa Bicikličnim savezom obezbedila nama pripreme i tu šansu da vidimo stazu. Svaku etapu smo obišli, tako da je to velika prednost što tiče nas vozača, znamo šta ide, možemo nešto da očekujemo. Trka će biti stvarno zanimljiva, samim tim što nema ove godine nijedno to famozno brdo ili planina, kako bih nazvao, Koponik ili Zlatibor, gde može stvarno da se odluči generalni plasman. Biće otvorena trka i do zadnjih trenutka neće se znati da li je kraj ili ne. Tako da će biti neizvesno i, kao što sam rekao, zanimljivo za gledanje, a pogotovo za vožnju, što nama daje i otvara više vrata ka nekom velikom uspehu, jer samim tim ja mislim da će biti dosta begova i trka će se rešiti čak moguće i u prve dve etape. Sve zavisi od vremenskih uslova, naravno i volje vozača drugih ekipa, kakvi su njihovi planovi, ali ja mislim da reprezentacija trenutno ima tu šansu da napravi neki rezultat. Dosta nas je sazrelo, ovo je generacija koja dolazi. Ja mislim da nam ovog puta samo sreće treba. Na ovogodišnjoj trci kroz Srbiju učestvovaće 20 vozača svetske klase, među kojima je i Salvatore Comessa, koji je bio pobednik etape na Tour de France-u. U našoj reprezentaciji je 5 podjednako kvalitetnih vozača koji mogu da se umešaju u borbu za pobednika. Reprezentaciju će predvoditi kapiten Ivan Stević, koji je u poslednjih nekoliko godina na evropskim i američkim drumovima imao više zapaženih rezultata. Na trkama su do sada učestvovali takmičari iz 35 zemalja, a ukupna dužina do sada je iznosila 35.416 km. Najduža trasa trke kroz Srbiju bila je 1998. godine, kada su biciklisti prešli 1.365 km. Najmasovnija je bila ona iz 2001. godine, kada je na našim drumovima vozilo 140 takmičara. Start trke je 15. juna u Novom Sadu, druga etapa je 16. juna od Beograda do Valjeva, a start treće etape je 17. juna sa Divčibara.